Rang lista koja je danas istaknuta na matičnim školama pokazala je koje će mesto đaci zauzeti u septembru. Ovaj test je po oceni đaka doneo nevolji najboljim u generaciji, ali svejedno, kako kažu, izvući će ih dobar prosek ocene iz škole. Uradio sam dobro testa iz matematike i srpskog. Je li bilo teško? Jeste, malo više je bilo teže iz matematike i srpskog, malo je bilo lakše, ali... I kakav si bio đak do sada? Pa, odličan. Bilo je teško. Sve o svemu, loše smo uradili svi. Znači, ne, stvarno, teško je bilo, baš. Jeste se pripremali? Jesmo se pripremali, ali bilo je vrlo malo zadataka iz tih zbirki i bilo je puno nepoznatih zadataka. A šta bi inače volala da upišeš? Volala bi da upišem medicinu, ali mislim da to neću moći, tako da ekonomska gimnazija je nešto što bude mogla. Primećujemo da malo su isekirana, s obzirom da je broj bodova posebne matematike znatno niži u odnosu na primjer na prošle generacije. Kontrola zaista bila na nivou, deca su pokazala ono što znaju, koliko su se spremala, ko je ozbiljnije prihvatio ovaj izazov, on je ozbiljnije uradio i samim tim ima više bodova na listi. Te nadležni još jednom upozoravaju buduće srednjoškolce da vode računa prilikom unošenja šifri zanimanja i da to, ukoliko je moguće, učine uz pomoć roditelja i razrednih starešina koji će im pomoći da usaglase želje i realne mogućnosti.